Bežite, šta imam mamicu da vam jebem, da čalete ću da pošaljem, da vas avione ću da pošaljem vojsku, da vas polupa vremuna da vam polupa. Joj, majko, draga. Elvis, ha, idi materati, probušim gumu. Izvinite, Boga vam. Mi smo inače fini, pošteni ljudi, nego došla ova situacija. Evo, kad završi ovaj belaj, došao je kod mene dole u Donju u Glavicu. Imam ja kafanu, Monako se zove. A Gigo peče valke ćevape. Za vas je džaba. Dođenja, nemojte što zamjer. Sretno. Ajde, ajde, ajde.